Pa, to odmah ispred, mislim da Dami samo ima više od mene minuta, ali nisam siguran. Ali dobro, sigurno da sam jedan igrač koji je odigrao među najviše minuta i najviše utakmica, sigurno da mi je mnogo drago zbog toga, ali ja uvek kažem da uvek može mnogo bolje, tako da pokušat ću do ove polusezone, ukoliko naravno budem igrao, budem još bolji i da doprinesem timu da osvojimo titul opet. Pa iskreno još ne razmišljam o tome, jednostavno gledam da se što bolje pripremim i da probam da pomognem timu u odbrani titule, a ako naravno to ostvarimo, onda ću sesti sa ljudima iz kluba i popričat ćemo o tome. Pa jeste, to smo i da, kad sam došao isto smo pričali o tome. Velika razlika ovde i u Belgiji. U Belgiji mnogo ima tih trčanja, međutim kod trenera Grofa samo radimo sa loptom, to je ono što mi igrači najviše volimo. Sigurno da nije lako, jer uvek lopta te ponese, ne možeš jedno stojiš, uvek moraš da trčiš, tako da sigurno ovaj deo priprema je težak, ali eto, ima puno lopte i onda nekako to lakše izdržava. A mislim da u špicu najveća konkurencija, ali sigurno, pa dobro, ima nas puno igrača, svako trenira da se gleda da daju što bolje, da treniraju što bolje i treba da bude zdrava konkurencija. Koliko nema zdrave konkurencije, mislim da to nije dobro, tako da jednostavno gledam sebe, treniram što bolje, na šefu je da odlučuje i to je to. Pa jeste da, evo, danas smo imali jako dobar trening i pa ne znam, rekao sam da uvek lopta tako ja jednostavno terate da trčiš i uvek daješ neki svoj maksimum. Na primjer, imali smo primjer gde sam čuo da neke ekipe u pauzama za reprezentaciju treniraju mnogo, a kad dođu da igraju protiv nas 60. 70. minutu, vatali su i grčevi. Tako da sigurno da trener Grof zna šta radi i da je ovo pravi put u odbrani titul.